Može li se? Pa, mora se. Mora se. Mora se, šta da radim. Pa, valjda će ovaj put nešto će tu da sređuje. Pa, trebalo bi tu baš voda nosi, od ozgo se sleva. Vidiš da je to sve odnešeno, pokušavali smo malo da ga uredimo, ali... Jer vi živite ovde? Pa, živimo i tu, tu mi je otac, pa zbog njega. Aha. Ali imamo kuću i u grad, pobilazimo, idemo i tamo i ovamo. A ovo je crkva? Da, crkva tu. A što je, nisu malo pokosili okolo? Nema, to su sve stari. Bilo je malo košino tu zbog slavu, išli smo malo da usredimo. Ali, malo ljudi. Malo, koliko ima ovde? Pa ne znam koliko ima baš stanovnika, ali... Malo ljudi. I to što ima, ono nekako ne prihvataju to kao ranije. Sve se to pogospodilo. Izgubili volju. A mladi ili dolazu? Pa ima nešto i mladi dolaze, ali... Znaš kako ti je sa omladina, više voli lep život nego nešto da radi. Da, nego da radi. Da. Tu smo mi, moja sestra dolazili iz Beograd, pa smo malo sređivali. Ali ja gledam šumovito, osili. Priroda. Prelepo je za život, stvarno zdrav život u selu, ali malo ih je koji hoće da radi. Pa kako to objašnjavate, zbog čega? Jesu uslovi u redu ili vam nedostaje ovde nešto kad dođete? Aj, uslovi, nemamo put. Put je najprvenstveno da bi nešto, eto, ja imam nekog brata iz Beograda, on je advokat. Hteo je neke ovce, koze da tu radi. Da ulaže da, ovde. Ali nema, nema internet, nema put i da mreža nešto odradi, telefonska. Nema gde da ga plasira. Jer kad nemaš ti internet, nemaš put, ti si onda odaljen od sve. A telefonska mreža? Pa ima ovih telefoni, a mobilni ne može da funkcioniše. Ne može, ja sam teo sad nešto da... Da, ne može, funkcioniše, nema domet. Tako da, kad bi bilo interneta, put da se napravi, možda bi se neko ima koji... Struja, voda? Vodu imamo za sad, jer to su malo... To je vaša voda odavde. Naša voda tu smo doterali iz gori, iz onog brda i odavde iz ovog Gološka, koga kažu. Tako da, za sad ima voda, leti, ne prestrušuje. Svako nasadi baštu pored vrata po malo. Tako vidim, da... ova baka to napravila malo, aha, sadi tu paradajz. Da, da. 83 da. Godine ima. Pa svako tako pomalo nasadi, tako da leti, zalevamo pretežno od vodovoda. Da. Prodavnicu ili imate? Nemamo prodavnicu. Pa šta, kako se pa ispirate eto, ili? Pa eto, idemo kolima, snabdevamo se, doterujemo ko šta ima, ko ne, nema komšiluk, mi, eto, muž mi ima kola, pa idemo kolima, snabdevamo tu komšiluk. A zimi kako žive ovde ljudi? Pa snalazi se. Obezbedi se drva. I ono, znamo šta, nema, stoka se ne čuva. Ranije bilo i krave, i koze, i ovce. Sad nema toga. Retko koje čuvaju. Deca, škola? Nema ni škola, već koliko ima, preko 20 godina. Lekar je li dolazi? Pa dolazi, dolazio je svakog ponedeljka. A sad drugu sredu ili treću, sad si je pored korone malo pobrkalo, tako da i ne znamo kad će doktor. Eto, otac mi treba ide kod doktora. Pirat. Pitali smo ova žena što čisti. Ona kaže, ne znam, nisam ništa obaveštena. Pa, predsednik mesne zajednice, gde je? Pa on i tu dolazi, u Pirot bude, tako da bude i tamo i ovamo. A ovaj put gde vodi? Ovaj put vodi za Babinu glavu. To je vojska nekada pravila taj put za Babinu glavu. I on je tako kaldarmisan, prilično, ali ima dosta rupe na par mesta, pa smo... Ma, odnela voda. Odnela voda, da. Pa i put prema selu je loš. Pa loš je. Loš je, obećavali su kao... Pa evo sad... Pre 4 godine, pa prođeše te 4 godine, pa za one druge sledeće 4 godine, pa i one prođeše sad, ko zna kad će biti, nije loše da bude, ali... Ali pogledajte što lepo, zdravo, šuma lepo, gore, lepo, vodu, ja imate reku ovde. Ja najviše volim tu da budem, ja sam skroz napolje. Da. I kad se ruča i kad se sprema, sve. Većinom napolje. A reka ima li? Pa ima reka, mada leti ako bude velika suša presuši, ali... E se okupe mladi leti, dođu li? Slabo. Bilo je ranije, sad slabo. Najviše internet. Deca bi došla, ali kad nema internet... Pa dobro, nek pobegnu malo od interneta, posete babe, ajde dede. Sad, dolazi, meni unuk iz Beograda dolazi, on sad kaže, jao, kad će ova škola se završi. Ali je drugi razred, da tek bude
sedmi, osmi odmah da. Nađe društvo i... Staračka domaćinstva većinom, je li tako? Pa da. Ima, ko je najmlađe tu? Ne mislim na vas koji dolazite, nego ovi što su tu meštani. Pa, tu su ovi Danko i Grozda. Onda gore Tone i Ruža. A to je razbacano malo selo. Pa jeste tu. Vidim uz brdo idete. Da, da. Ima još ljudi tu. Prilično ima, ali mora da... da. Što dobro. Više da budu koji su penzioneri, vratili bi se, ali da ima sve ove... Prvo put internet.